da. A Katarina, Teodora, Kosta i Marija su samo jedna grupa tinejdžera koja dva puta nedeljno dolazi na modernu muzičku radionicu. Oni, ali i svi drugi mladi ljubitelji muzike sa Čukarice, moće besplatno da se pripremaju za zajednički koncert koji organizuje ova Beogradska opština. Radionica je realizovana uz podršku Gradske opštine i Kulturnog centra Čukarica i Udruženja rock muzičara Srbije. Program je besplatan, a mlade koji zajedno vežbaju kompozicije rock, pop ili jazz standarde, spojila je ljubav prema nekom instrumentu, pevanju, kao i želje da zajednički uvežbaju program koji će predstaviti na zajedničkom koncertu u aprilu mesecu. Na muzičku radionicu sam došla zato što sam i generalno upisala muzičku školu zato što volim da pevam i falilo mi je prostora da mogu da se nečim bavim i pored škole, osnovne i muzičke škole. Iskreno me je preporučio prijatelj koji ide sa mnom u odeljenje, koji takođe isto ide u muzičku radionicu i veoma mi je lepo na časovima pošto radim nešto što volim. Čas izgleda tako što zajednički vežbamo, znači kompletan je ansambl, znači imamo bubnjeve, pevače, gitare, klavijature. Sami biramo repertoar, znači nismo stilski ograničeni, etno, rock, pop, biće i klasike, instrumentalne muzike. Znači to se zajednički uvežbava. Zahvaljujući zajedničkom projektu, 60 mladih muzičara imaće priliku da usavrši svoje veštine. Gradska opština Čukarica veliku pažnju posvećuje deci i omladini. Zapravo naš prioritet jeste da decu sklonimo s ulici i da im omogućimo da svo svoje slobodno vreme usmere ka zdravim životnim vrednostima. U ovog puta u pitanju je jedna moderna muzička radionica. Moderna muzička radionica namenjena je mladima Čukarice od 12 do 20 godina. Za uspešno pohađanje radionice neophodno je osnovno poznavanje instrumenata ili vokalne tehnike. Cilj je da se zajedničkim muziciranjem polaznici usavršavaju u okviru benda, ansambla ili orkestra i da zajednički izvode pojedine kompozicije, vežbaju ritmičke i melodijske figure, kao i da osete lepotu i mogućnosti zajedničkog sviranja. Mina Pavlović, Televizija Pink.